Pozdrav svima, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas, ponovo za vas imam modni žiri. Vaš omiljeni modni žiri u kom ocenjujem stylinge naših youtubera. Tako da bit će zanimljivo danas, pripremite vaše omiljeno piće, šta god da pijete. Vi znate da ja uvijek imam tu gomilu nekih stvari ispred sebe. Plan videa za sljedeći, za sljedećih nekoliko dana, to je da izađe ovaj modni žiri, da izađe reakcija na neke pesme, da izađe kao neki chit chat, spill the tea itd. koje sam snimao sa Jovanom sa kanala Milicina mama. To će biti na njenom kanalu i na mom kanalu, tako da vidjet ćete kada objavim taj video, prvi deo je kod nje, drugi deo će biti kod mene. Ali o tom potom, kad to sednem i kad izeditujem, prvo ću ovo da objavim pa ćemo vidjeti šta ćemo. Treba da se s njom nađem i tako. I danas, dobro, nebitno je to sve, ponovo sam tu nakon kraće pauze, snimamo modni žiri i pre nego što krenemo s ovim videom, obavezno lajkajte ovaj video, prijavite se dole na moj kanal i zapratite me na Instagramu @željko_petričević i to je to. Tako da, eto, važi i dalje pravilo kome zaprati, kome se javi u DM, lajkovaću mu fotke. Nemam toliko puno ovde stylinga koje su mi poslali i to je to, možemo da krenemo odmah. Krenut ćemo prvo... Aj neka bude Vlada Gašić. Znači, street fashion. On u posljednje vrijeme, zapratio sam ga sad na Instagramu, mislim da sam njega već pratio i bio na Instagramu, pa onda sam prestao, ne znam ni ja zašto, i sada ga ponovo pratim, fotke su mu brutalne, ali brutalne, a Marije Žeželj nju neće pominje, mislim, ona mi je ono boginja, tako da, street fashion ovdje mi je okej za fotkanje, ali mi nije nešto, sad da kažem, preoduševljen sam, na primjer. Košulja je bruka, znači košulja je sada toliko moderna i toliko se vratio taj print i taj neki vibe i u tom duhu su i ove pantalone koje se meni lično ne dopadaju i ne znam kako to izgleda uživo, pogotovo ne znam, za fotkanje mi je sve to okej, sve nekako ukombinovano, čak i ovaj Nike na Vans patike, Nike čarape na Vans patike, sve to okej meni, ali nekako mi nije to to i ne daje mi taj vibe koji on može da da. Tako da ovo bi bilo, na primjer, 3 od 5. Dalje, ovo mi je bruka, ovo mi je toliko dobro da je ovo strašno, znači izgleda mi jako dobro. Stvarno je top. Ovdje neću što da komentarišem, ovo je 5. Stižemo do, ajde neka bude samo Petra. Ja sam oduševljen da je ovo Petra, ja nju nisam toliko dugo video na, još kad je ona bila u onom džumbusu, toliko dugo nisam video ni jedan njen video niti bilo šta. I oduševio sam se da je ovo ona i da ovako svetski izgleda. Styling je super, sve lepo izgleda. Što znam, mogla je nešto možda dole drugo, ali čak je ovako totalno neki casual stil, jako mi se sviđa, tako da ovo bi stvarno bila petica. I isto Petra sa Vanimije, neko mi je rekao da Vanimi više ne snima, ali nisam provjerio, moram to provjeriti da li snima, da li ne. Pa ovo mi nije sad nešto, iskreno da vam kažem, mnogo mi je lepiša ona prethodna slika na kojoj je ona. Ovdje mi je onako ništa specijalno, Vanimi ne vidim ni šta je ovdje obukao, nije ni važno. Svi znate da ove jaknice koje su bile dosta moderne, meni se nešto baš nisu dopadale, nekako mi to baš bez veze. Izgleda mi kao meda, ali kao kineske, ono kad kupite kod Kineza pa se ućeba, nije mi to, razumijete. Može ove jaknice da budu mnogo lepše, ali ne znam konkretno šta je sa ovom, tako da ne dopada mi se. Farmerke tu i tamo nisu mi baš nešto, ovo bi mi bilo onako 2+ od prilike, dok bi ona prethodna bila petica. Ne znam, baš mi nije taj ime da nešto. Sljedeće, Marko Vuletić. Baš jako bez veze. Marko Vuletić je super dečko, stvarno super. Par puta sam pogledao neki njegov video, baš mi ovako deluje i vaspitano i kulturno i znam kroz šta je prošao i tako dalje. A moje naočare kako izgleda je katastrofa, M su prljave, M ovako non stop ovaj refleksija, sad ću njih lijepo da skinem. Dobar je dečko i to, ali nešto mi se ne dopada ovaj styling, ne nešto, nego nikako mi se ne dopada. Nemam pojma. Mislim, ne znam šta da krenem, Dux kao Dux bi možda mogao da prođe, mogao bi ekstra, ali ekstra da se ukombinuje za fotkanje, bilo bi bruka. Ali sve ostalo po meni, po nekom mojom mišljenju, nije to to. Tako da ovo bi bila neka dvojka.
Žao mi je mnogo, ali štetuje. Mora neko i da nagrabusi. Svi sad nešto bi mi poslali fotke sve kao ekstra. Sljedeće... Dunja Jovanić. Dunja je pokidala I'm Fashion Babe. Stvarno fantastična Dunja, svaka čast. Nešto da komentarišem, čiste petice, znači... Make-up, frizura, styling, sve, kompletno sve ekstra. Lutaš bebo. Ovaj styling nije mi onako kao onaj prethodni, ne puca mi toliko, ali nije ni loše, razumete. Ovdje je ukombinovano sve što, na primjer, nijedna druga devojka, mislim, retko koja devojka da kažem da bih smela da ukombinuje, ili bi se bojala kao ja, da li ovo ide sa tim i tako dalje. Dunja je tu odradila posao kako treba. Ne mogu da kažem da nije pet, zato što jeste, zato što je top, zato što je neviđeno i 100% ono upadljivo, ono kad je vidiš na ulici kažeš wow i tako dalje, ali opet mi je onaj prethodni styling mnogo, mnogo bolji, tako da onaj neka bude 10, ovaj 5. Sljedeće je Nađelica, ovo je valjda iz onog njenog spota, ja sad nisam siguran, ali nije ni bitno. Znači, ovo je katastrofa, znači ljudi će pomisliti stvarno da ja imam nešto protiv njih, toliko ono marva njenih fanova, to jest Anđelinih i njenih me napada. Svaki put dole kada radim modni žiri, kada mi pošalju njihove slike, mene oni napadaju. Ja kažem, mene toliko bole dupe i za nju, i za Nađu, to jest i za Anđelu i za Nađu, apsolutno ih ne pratim, nikad ne gledam njihove videe i to. I da mi, verujte mi, da mi ne pošalju njihove slike u modnom žiriju, ja ne bih ni znao da postoje. Tako da, ali radit ćemo reakcije na njihove pesme možda ili već šta, nije ni bitno, znam da volite to. Ali, ne znam šta se događa konkretno s njima i s tim njihovim pesmama i tim njihovim stalinzima. Ona te me oduševi, na primjer oduševila me par puta nekako izgledala okej, Nađa, par puta ono katastrofa, ovo sada mi je baš bez veze, ništa mi se ne dopada. Nekako mi ništa, veze s mozgom nema. Jedino mi je na primjer ovaj Dux lep. Dux posebno jako lep, ovaj fake off-white mi se apsolutno ne dopada. Nakit tu i tamo okej, jedino ovo, misli se na prstenje, ovo ogrlice mi nisu nešto, frizura kao da se sad istuširala, pa ono kao namješteno, pantalone kao da radiš u Walmartu, tako da to je to, nije nešto, ali neka bude dvojka, ume ono mnogo gore, a ume i mnogo bolje, ali znam, eto znam da će sad opet da me napadaju dole u komentarima, ali bože moj šta je tu je. Sljedeće, Sara Stanković. Niti mi smrdi, niti mi miriše, niti je pali, niti gasi. Nekako mi je to... Ne znam, ona... Mnoge naše youtuberke, u stvari ne samo ona. Ona još i ajde nekako. Ali na primjer, ne znam šta se dešava s našim youtuberkama koje su odrasle, koje su velike devojke, imaju po 20 godina i tako dalje. I koji dalje su njanjave, koji su i dalje detinjaste i tako dalje. Sara je ona kao neka Barbika, ona wannabe Barbika, koju ona ima 25 godina ili koliko već ima, 22, 23, nebitno. I nekako, šta god da obuče, šta god da kaže, ona je meni dalje detinjasta. Isto to mi je i sa Leom, isto to je sa mnogim drugim našim youtuberkama. Apsolutno ne znam šta se događa. Da, ono, valjda što su nakupile su tu publiku, znaš, ono, decu na koja se pale na to. Pa onda kao sad ako one postanu devojke odjednom, da li će oni da se unsubscribe-u ili šta, nemam pojma. Uglavnom, odakle ja sad ovo došlo o ovoj temi kad pričam, kao treba pričam o nekom stylingu. Uglavnom, šalu na stranu, ali sve su naše, mnoge naše youtuberke su stvarno njanjave i ne znam zašto se to događa, nije ni bitno, ajde, nema veze, to možda tema za neki drugi video. Ne znam šta da kažem o ovom stylingu, niti mi je tamo, niti mi je vamo, ništa specijalno, mislim da može bolje, mislim da ume bolje, ovo mi je onako baš onako, a neka bude neka trojka. Sljedeći je Davor Gerbus. On nekako ima taj, u posljednje vrijeme, kao taj neki vibe, kao hoće nešto, znaš ono, sve fit, sve super i tako dalje, ali nešto... Ne znam, da li cheese mi probaj. Znaš kako, ovo mi je lepo. Jednostavno, cipele su katastrofa, ne mogu protiv sebe, stvarno užas. I ne znam šta se desilo s frizurom, baš mi je bez veze, nešto zalizano, ne volim. Mislim da bi mi bilo super neki onako messy hair ili tako dalje, mislim da je to čak i imao. Ne znam, cipele su mi baš bez veze, realno i ove čarape koje vire iz njih bijele su bez veze. Majica je super, ali ne na ovo.
pantalone su mi skroz ok, jako su lepe i tako dalje, ali nekako mi nije to to i neka bude neki, neka trojka, mislim, a on stvarno ume lepo da se obuče. Ja sam tako da kažem ume. Mislim, stvarno ume on ekstra i pratim ga na Instagramu, feed mu je ludilo. Tako da kažem, baš zato što zna kako može da se obuče, zato što ga pratim na Instagramu i njega i Amera i redovno pratim, zna da ima ekstra feed, ekstra stylinge i tako dalje, ono, nije mi zato to to i verovatno su mi oni poslali ovu fotku da komentarišem baš zato što nije ono tip top, razumete, da bi ja to imao nešto zanimljivo kao da kažem. I imamo Vanimija, Vanimi ok, skroz, ne znam šta da kažem, baš mi je onako super casual, nemam pojma, možda bi dodala neke druge patike, bilo bi ekstra, ali ni ovako nije loše, frizura tu i tamo. Zove se nešto probudila Siri. Majica je jako lijepa, mislim ono Nike klasično, nije loše. Ovaj, šta ja znam, Vanimi neka bude četvorka. Dobro. Ovaj, Jana Dačević. Ovo me, ja stvarno ne mogu, ja to djevojku stvarno gotivim i ja ne mogu da, mislim to toliko ne izgleda tako u mojim videima, ja sam toga svestan i tako dalje. Kažem, gotivim je stvarno, upoznali smo se, vidjeli smo se, sve okej, ali ja konkretno, ne znam šta kažem, meni je ovo, da ovo nije Ariana Grande fazon, ja bih rekao okej, razumeš. Ali ovako, kad ja znam da je to sve već viđeno, da je to nosila Kylie Jenner, Ariana Grande, milion tih celebritija, Kim Kardashian, znači taj je kao oversized duks, te čizme duboke i tako dalje, torbica, kačket, to je toliko puta viđeno da je to strašno. Meni je okej da neko, na primjer, ima inspiraciju za nešto i, na primjer, da uzme, na primjer, pa čak istu pozu ili nešto, okej mi je sve to, ali da ti uzmeš da iskopiraš kompletno ceo taj neki styling i da se slikaš i u istoj pozi, kao tako spontano, jer sve se one tako slikaju i kao da to prođe, ne znam, ne mogu da kažem, ovo mi je stvarno loše. Što se konkretno stylinga tiče, sve to meni je okej za fotku i to, ali ne mogu da verujem da je to to... To je toliko isfurano, toliko izlizano da je to strašno iznervirao, sam se razumeš. Tako da ne mogu da dam veću ocenu dvojke za to, zato što je originalnost nula. Da li je to ona sama osmislila da se tako fotka, da li je neko rekao da to obuče ili šta već. A nemam pojma i neće da zalazim u to. Kažem konkretno, ni protiv koga u ovim ovim modnim žirima, nemam ništa ono protiv i tako dalje. Sve i gotivi manje više, ali... Ovo, znači, bez obzira na to kakva je ona osoba, ovo mi se apsolutno ne dopada. Omaši, čak neka bude kič, neka ne bude toliko lajkova, neka bude nešto prosječno, nije ni bitno, ali nekako budi svoj, budi originalan, razumeš? Sad potpadate po taj neki kalup, ne sviđa mi se. Niko do sada nije toliko imao nešto na sebi, ono što je milion puta viđeno koliko je Jana Dačević sada. Ali nema veze, ono kao zvučim kao da ne znam ja šta, ono pričam o glupom stylingu, nije ni bitno. Tako da to je to, nadam se da vam se ovaj modni žiri dopao. Pišite mi obavezno koga želite da vidite u sljedećem modnom žiriju. Koga da komentarišem, da li da to budu naše zvezde, svjetske zvezde, strani youtuberi, naši youtuberi. Mislim, u stvari znam, nijednom nisam radio serijal kada komentarišem strane youtubere. Tako da ako želite, obavezno mi javite, to će biti hit. Znači, Jane Charles, Jeffree Star, Tati, Laura Lee, Manny, Patrick, tako da sve njih mogu da komentarišem ako bi vam to bilo zanimljivo, tako da javite mi obavezno. Ja vas sve puno pozdravljam, lajkujte video, komentarišite, subscribeujte se i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!